Hey. Javio da sam prešla danas 13.901 korak, ljubi. Čekaj, čekaj, ubit će me. Dobro. E, znaš šta, cigaretu ćeš mi donijeti. Danas piše 11.001 korak, ovo je nešto, ne znam, nešto drugo. I ovoga, to je 7 km 85 danas, prošlo sad. Moram malo spustiti, moram pišiti. Kad si došao na kraju i
jesi vidio? Pazi, pazi, žnju. Pazim. Ma paziš? Pa znam kako sam te... ispustila ispod WC-a. Pa zato mi se nategovao. Ne? Tamo su na stolu, ne. Uh-huh. Ovo si popušio. Uh-huh. Uf, sad sam toliko umorna. Stavim je to na školjku. Čekaj, ja ću prvo napuniti veš mašinu. Dobro. Evo. Zato što je on bio tu sa Jurom, pa ovoga, je otišao spavat kod Jure, pa ne znam koliko je on ostao, koliko sam se držala, on je još ostao doma kad sam ja otišla u šetnju, znaš, pa nisam znala da li je ostao dovoljno dugo da se mama mi je na kraju dala svih 900 kuna za vanju. Da. No.